Ok, mi smo počeli, jesmo. E sada da nastavimo. Samo da ja kliknem štopericu. Ok. Sekund. Baš sad mi stiže poruka. Klik, klik, počinjemo. Evo nas. Držat ću vas 10 sekundi duže zbog ovog kašnjenja na početku. Upravljanje konvertorima, deo koji se tiče energetske elektronike 1, dakle EE1 deo. Ovo će biti težak čas. Neće biti dosadno, neće biti puno računa, ali traži se dosta razumevanja. I to dosta razumevanja apstraktnih pojmova. Ne očekujem da vam bude lako, ne očekujem da vam iz prve bude sve jasno, ali korak po korak ćemo objasniti sve. Inače, ovo je prilično mračna tema koju godinama nisu kod nas ni znali, nego su ljudi, ne samo kod nas, nego svuda, nego su ljudi otprilike pogađali kakav će da bude regulator koji će da da neko stabilno ili kako tako prihvatljivo ponašanje konvertora. Zato ćemo pokušati sada malo to da svedemo na jednačine, da razumemo od početka do kraja sve i kad matematički možete da modelujete, možete nešto da predvidite u tom kolu. Ok, dakle, prvi deo koji se tiče energetske elektronike 1, pričam ovde i reći ću vam šta je ono što neću da uradim u EE1, nego što ide za energetsku 2. Jer ako bih sada radio upravljanje kako treba, od početka do kraja semestra ne bi ni jedan drugi konvertor radio, nego bi se samo bavio upravljanjem. Dakle, svih ovih preostalih desetak nedelja bi otprilike se bavio upravljanjem. Dakle, tu ćemo da stanemo. E sad ovako, bak konvertor, evo ga ovde. Ja ću se za energetsku elektroniku jedan fokusirati na bak konvertor i na bak derived konvertore. Šta su ti konvertori, ne znate još jer ih nisam predavao. Oni su jedna velika većina konvertora svih koji se prave, tako da ću da napravim prvu restrikciju na bak konvertor i na bug derived, kako ćete videti kasnije, a druga restrikcija će biti da ću da se fokusiram samo na continuous conduction mode, discontinuous conduction mode ću samo da napomenem i da ga prebacim na energetsku elektroniku 2. Ok, i sad šta smo uradili do sada, na prethodnim časovima? Dakle, do sada sam prvo počeo sa duty ratio-om koji je konstantan. Dakle, testiram konvertor sa pobudnim generatorom i sa pobudom i signal generatora. Dakle, signal generator mi kaže uključen je 40% periode, to ti je što ti je, šta se događa i tu smo analizu uradili. Sljedeći korak je bio, a šta ako se duty ratio menja, ako na neki način menjam taj duty ratio? I onda se ispostavi da duty ratio ne možete baš da menjate kako hoćete. Da je to diskretna veličina. Dakle, kada vam prođe jedna perioda prekidanja, vi možete da kažete koliki je bio duty ratio u toj periodi prekidanja. Ok, to znači da je to diskretna promenljiva BK, gde ovo K, indeks koji se tiče vremena, T, a to vreme T je K puta TS. Dakle, imate sampling time koji je jednak switching period. Dakle, vi sa jednom periodom prekidanja samplujete to DK. Za razliku od automatike, digitalnih telekomunikacija i čega sve ne, gde obično kontinualne promenljive prebacujete u diskretne da biste ih diskretno i digitalno obrađivali, ovde ćemo da uradimo potpuno suprotno. Što je duh vremena, 72. godina, Gene Vester, a to je, učinit ćemo tu promenljivu koja je data u diskretnim tačkama vremena kontinualnom promenljivom. Jednostavno uradit ćemo interpolaciju između tih tačaka i reći to je kontinualna funkcija vremena. I sada ja imam D od T kao kontinualnu funkciju vremena. To znači da mi se u okviru jedne periode, teorijski ona može menjati. Naravno, to praktično nema smisla, ali to praktično nema ni veze, jer će to D od T biti toliko spora funkcija vremena, da u okviru jedne periode prekidanja, to D od T se može smatrati konstantnim. Dakle, ako imate K TS manje od T, manje jednako T, manje od K plus 1, puta TS, vi ćete da smatrate da je D o DK približno konstantno. Dakle, da je, pardon, da je D od T, dakle na tom intervalu vremena, DK vam je i ovako i onako konstantno, nego D od T da je približno konstantno. Dakle, duty ratio je sporo promenljiva funkcija vremena. To je posledica namene kola. Dakle, kolo nećete upravljati sa upravljačkom promenljivom koja se puno menja u okviru jedne periode prekidanja, jer u okviru jedne periode prekidanja ona ne može da uradi bog zna šta. Dakle, vi zadate taj duty ratio, pa treba vremena da taj duty ratio uradi svoje. Ok, obrišem ovo da mi ne izuzima tablu, pošto će mi biti potrebno puno table sada. Ok, i ovo je bug konvertor. I sad sledeća stvar je kako da analiziramo taj bug konvertor u tranzijenti.
Sjećate se šta sam ja radio? Ja sam počeo od DC modela. A DC modeli su Small Ripple Approximation. Dakle, Small Ripple Approximation kaže ovako. Ja analiziram ustaljeno stanje. I u ustaljenom stanju je i L približno konstantno, odnosno približno i L, i VC mi je približno jednako velikom VC. I to su DC quantities. Small Ripple Approximation je tretirao samo ustaljeno stanje. Ono što kaže doktorat Gina Vestera, a doktorat Gina Vestera ispominje na 72. godine, mislim to je mnogo drag čovjek, kaže ovako, low frequency characterization of switched DC-DC converters. Dakle, low frequency, ovo možete da skinete, ceo taj 200 strana ima doktorat. Dakle, na niskim frekvencijama, ne znači samo DC, nego se sad pomeramo i na neke frekvencije koje su niske frekvencije. Šta je to? Šta to može biti? Hajde vidimo. Sjetite se onoga što sam spomenuo. Dakle, Gene Vester je to predložio. To su averaged models. Šta znači averaged model? Averaged model kaže skinny ripple. Hajde polako da vidimo šta je to. Dakle, ja sam definisao srednje vrednosti, x srednje, kao 1 sa ts, ali neka bude running average. Aha, polako. X srednje od t, zato će da bude running average. X srednje od t ću da definišem kao 1 kroz ts, integral od t minus ts do t, x od tau d tau. Ok. Inače, to se u Americi ne piše ovako. To se u Americi piše ovako, x od t. Ali to je jedna od ređih oznaka njihovih na koju se nikad nisam primio, jer sam navikao da pišem x srednje na ovaj matematičarski način. Dakle, uglavnom se te average quantities pišu u ovim uglasnim zagradama. Ok, to je taj running average. Šta nam radi taj running average i do čega on dovodi? Pa, imam još nekoliko stvari. Dakle, to je srednja vrednost. Još nešto mi je ostalo tu da vam ispričam. Dakle, to je running average. Međutim, ajde da kažete ovako. Xk, neka vam bude definisano, dakle, to je srednja vrednost u okviru jedne periode prekidanja. Ja ću sada to da definišem kao 1 sa ts, integral od k minus 1 ts do k ts, x od t dt. Ok. Šta je u xk? Ovo xk vam je jedna diskretna promenljiva. Ta diskretna promenljiva se pojavljuje isto nalik na dk. Dakle, ovde je dk i to je definisano ovde, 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 ovde. Xk će vam isto tako biti definisano ovde je t, ovde, ovde, ovde. Dakle, sad to treba naravno pogoditi ove tačke, ovde mi recimo fali jedna tačka. Ovde i ovde. Dakle, u pitanju je diskretna promenljiva. Ta diskretna promenljiva može da se kontinualizuje potpuno isto kao što smo kontinualizovali duty ratio. I šta je to? To je upravo ovo gore. Dakle, ovo gore vam je kontinualizacija pojma srednje vrednosti u okviru jedne periode prekidanja. Dakle, ovo gore je samo, kažem, generalizacija u duhu generalizacije, odnosno kontinualizacije duty ratio. Dakle, na taj način treba da shvatite taj running average. Ok, to je jedan deo priče. Jedan sastojak priče. Moram opet da obrišem tablu jer nemam više tabla. Bilo bi lepše kad bismo imali više tabla, ali imamo ono što imamo pa ćemo sa time da radimo jer nemamo gore. Ok, sad šta radimo dalje? Sljedeće pitanje je, a zašto ja sve ovo radim? Radim zbog toga što želim da na neki način upravljam konvertorom sa ciljem održavanja konstantnog izlaznog napona. Averaged models, za srednje vrednosti struje i napona, ali za srednje vrednosti definisane onako kako sam ih ja uveo u drugoj jednačini, ajde ponovo to da napišem. Xk, srednje, koje je definisano, ne smijem se da sam stavio ovaj overbar, prema tome ako nisam na prethodnoj tabli stavite taj overbar. Xk srednje, koju ću da definišem kao 1 sa ts, integral od k minus 1 ts do k ts, x od t dt. Dakle, za tako definisane srednje vrednosti, gde sam ja na jednoj, od početka do kraja, na jednoj periodi računao srednje vrednosti, mi smo dobili, izveli smo, ja vam do sada nisam objašnjavao zašto sam to radio, ovakav model identifikovanjem switching cell-a. Taj switching cell je bilo ovo. Čekaj, ovako, pošto ću morati da koristim dve boje. Dakle, evo ovako, dakle, za continuous conduction mod, naš switching cell su obuhvatili prekidači dioda. Ja sam rekao, ok, vaši, pošto meni
srednja vrednost je linearni operator. Meni u usrednjenom kolu važe Kirchhoffovi zakoni za struje, Kirchhoffovi zakoni za napore, pošto su linearne homogene jednačine, sa koeficijentima koji su 0 plus 1 minus 1. Dakle, to smo završili. Onda, važe, to sam vam dokazao, usrednjavanje ne utiče na karakteristike elementa linearnih otpornika. Ne utiče na izvore, dobio možda malo nešto drugačije vrednosti, ali u suštini ne utiče. Onda, ne utiče na reaktivne elemente, na kalemove i kondenzatore. Na izvore nisam čak ni računao, jer sam mi smatrio da su konstantni na nivou jedne periode prekidanja. Dakle, za kalemove i kondenzatore sam vam posebno dokazivao, prema tome struktura kola ostaje. Ono što, na šta utiče usrednjavanje su karakteristike nelinernih elemenata. I karakteristike nelinernih elemenata su takve da za continuous conduction mode, to je ova tamo plava boja, imate zamenjeni switching cell sa ovim idealnim transformatorom. Ok. Ne utiče usrednjavanje na karakteristiku kalema, ne utiče na karakteristiku kondenzatora, ne utiče na njihovo povezivanje i to je ekvivalentni model. Ono što vam nisam rekao je, a čemu mi taj model služi? Druga stvar koju sam vam izveo, a od toga sam zapravo i počeo, kada sam došao do buck boost konvertera, jeste discontinuous conduction mode switching cell. Međutim, za discontinuous conduction mode switching cell je drugačiji. I ovo je malo teže da se shvati. Pogledajte. Tu discontinuous conduction mode obuhvata i kalem. Kakve veze ima kalem sa tim? Pa vidite, kalem vam bitno utiče na usrednjavanje u discontinuous conduction mode. Uostalom, emulirana otpornost zavisi od induktivnosti tog kalema. Dakle, taj kalem učestvuje u modelu kada uradite rezistivizaciju svega toga, kada to svedete, polako, šta je rezistivizacija, vrednost induktivnosti vam utiče na to šta će da vam u discontinuous conduction modu uradi ovako definisana prekidačka ćelija. Čekajte, to je, nisam značio, evo da crni komastar, evo da opera. To je to. I šta dobijete u tom slučaju? Kada ovu ćeliju svetlo-plavu usrednjite, dobijete model koji je onaj Sigmunda Singera loss-free resistor i taj loss-free resistor izgleda ovako. I sad se postavlja pitanje, čekaj polako, ovde imam jedan kondenzator, kalema više nema. Kako je moguće da jedan memorijski reaktivni element je izašao iz kola? Ovde ga ima, ovde ga nema. Ovde, u donjem kolu, je on spakovan u switching cell, u gornjem kolu nije spakovan u switching cell. Vidite u čemu je stvar. U gornjem kolu, u opštem slučaju IL od TS, ne mora da bude jednako, ne mora da bude, dakle, meaning da nije nužno različito, ali ne mora da bude jednako IL od 0. Pa energetsko stanje može da se promeni u kalemu. Međutim, kod discontinuous conduction mode, dakle, ovo je za CCM, a za discontinuous conduction mode, dakle, ovo ne se odnosi na nije ustavljeno stanje. Jer u ustavljenom stanju IL od TS jeste jednako IL od 0, ali energija u kalemu nije jednaka 0. Ali u svakom slučaju, u opštenom slučaju, u nekom tranzijentu, ovo ne mora da važi. To je suština. Međutim, kod discontinuous conduction moda, ako se vi nalazite u tranzijentu discontinuous conduction moda, mora IL od TS da bude jednako IL od 0. Ovde sam ja to sveo na poseban slučaj, dakle, pojenta je IL od K plus 1 puta TS, da je jednako IL od KTS. Isto tako, ovde možete da stavite K plus 1 TS ako hoćete da budete matematički accurate i ovde KTS. Da stavite umjesto ove nula. Dakle, ne menja nešto mnogo zaključke, ja sam posmatrao na prvom periodu prekidanja, nisam generalizovao dalje. Dakle, ako se nalazite u ustaljenom stanju, ili ako se ne nalazite u ustaljenom stanju, kalemu je na početku svake periode prekidanja u discontinuous conduction modu energetsko stanje nula. Na kraju svake je energetsko stanje nula. I on se ne pojavljuje tu kao reaktivni element, on je algebarski degenerisan. Njemu je propisano energetsko stanje na početku i na kraju svake periode prekidanja. I zbog toga ovde imate jedan kondenzator, a ovde imate jedan kalem i jedan kondenzator. Do čega to dovodi? Dovodi toga da je u continuous conduction modu, ekvivalentni model, neko kolo koje je drugog reda. A u discontinuous conduction modu, first order. Dakle, vi treba da upravljate jednim konvertorom koji u zavisnosti od toga kolika vam je izlazna struja,
Može da bude konvertor modeliran prenosnim funkcijama prenosa prvog reda ili drugog reda. Zavisi od toga koliko je izlazna struja. Dakle, spektakularno, nelinearno, već za početak. Može da bude prvog reda u discontinuous ili drugog reda u continuous način. Ok, dobar početak. Ajde idemo dalje. Setite se kako vam izgleda D od E out. D od E out za ustaljeno stanje, dakle za DC, kompletan steady state, izgleda ovako. V out kroz V in za buck, dakle ovo je u pitanju buck, mada za bilo koji konvertor izgleda vrlo slično. Imate jednu ravnu crtu, dakle ovo se odnosi za buck, za boost bi bilo nešto drugačije, ali izgled bio isti. I onda imate nešto proporcionalno korenu iz E out, u discontinuous conduction mode. Dakle, ovde je continuous conduction mode, ovde je discontinuous conduction mode. Ovde, u continuous conduction modu, vam ne zavisi duty ratio od izlazne struje. Prvo, on zavisi, ali ne zavisi puno. Ali, vam zavisi od ulaznog napona. Dakle, ako varirate ulazni napon, vi ćete morati da menjate duty ratio da biste kompenzovali varijacije izlaznog napona. Dakle, opet morate da upravljate kako god okrenete. U discontinuous conduction modu, kakva je ova kriva? Pa kao što ime kaže, kriva je nelinearna. Dakle, to nije pravo. Dakle, već u ustaljenom stanju vidite da je sistem upravljanja nelinearan. Pritom, ovde, u continuous conduction modu je taj sistem drugog reda, a u discontinuous conduction modu je first order. A, je li obećao? Dakle, ni manjeg kola, ni većeg užasa za upravljanje. Dakle, baš onako je veliki problem upravljati, zato što model se menja, vrlo je nelinearan i menja se u zavisnosti od toga kolika je jednosmjerna struja. Kolika je struja potrošnja, kolika je njena jednosmjerna komponenta. Drugo, ovo je dobijeno, i što smo još radili? Radili smo small ripple aproksimaciju. U small ripple aproksimaciji smatrali smo da su sve promenljive stanje, struja kao ono, približno da je veliko IL, dakle da je konstantna, i da je napon na kondenzatoru približno konstantna. To je to. I tu smo tretirali samo DC quantities. Ono što mene sad interesuje je ono što reče Gene Wester, low frequency characterization of switched DC-DC converters. Low frequency. Dakle, ne samo DC, nego još neke frekvencije. Prvo, šta je visoka frekvencija ovde? FS. FS. FS vam je mera uzrasta. Ne mogu sad da pričam, pošto se ovo snima, i da pominjem konkretne imena. Međutim, neki od nas koji su stariji su radili svoj diplomski na 5 kHz. Neki koji su mlađi, na primjer ja, su radili na 20 kHz FS. Danas je frekvencija prekidanja za najobičnije konvertore negde između 100 i 200 kHz. Dakle, od mojih 20 na 100 do 200 se popela. Moji bivši studenti koji su radili u Madridu su na 1, 1,5 MHz radili bez problema. Dakle, ovo što nas sada interesuje jeste FS vam je negde reda 100 kHz. Zašto 100, a ne 200? Zato što mi je lakše da računam sa 100. I druga stvar, TS neka je reda 10 mikrosekundi. To će biti dosta važni parametri za kasnije, jer ćete videti kako neki nebitni parametri, tipa serijska otpornost kalema, postanu bitni kada se frekvencija dovoljno smanji. Jer na frekvenciji nula, ovo je kratak spoj. Šta vam je ostalo od kalema? Parazitna otpornost. Šta dominira impedansu? Parazitna otpornost. Ok. Dakle, to je to. Druga stvar koju hoću da vam skrenem pažnju, setite se kako smo računali u ustavljenom stanju ripple. Kaže ovako, za linear ripple aproximation. I 1 minus i 0 je bilo V i minus V od sad FSL puta D. Od čega ovo zavisi? Ovo ne zavisi, ne zavisi od E out. I 1 plus i 0 je dvostruka izlazna struja. Dakle, ovo vrlo zavisi od E out. I srednja vrednost struje kalema kod buck konvertora, dakle, ovo se odnosi na buck, kod nekih drugih konvertora će biti drugačije, je, što kaže, vreme je dobro, 20 minuta, je E out. Ok. Šta je ovo? Ovo je srednja vrednost na nivou jedne periode prekidanja. Nju smo kontinualizovali, a ja sam tu kontinualizaciju elegantno ubacio u priču kao running average. To je to. E sad, šta je pojenta? Ja hoću da analiziram tranzijente. Da analiziram tranzijente, vi možete da uzmete teoriju električnih kola. Ja kažete, ok, važi, početna struja nula, početni napon nula, uključio sam napajanje, uključio sam duty ratio, kako računam, ajde. Šta se desilo od nula do DTS? Od DTS do TS? Od TS do TS plus DTS, od TS plus DTS do 2TS, i tako dalje.
I tako da krenete i dobijete jedan maltene beskonačni red i analizirate to kao beskonačni red. To obećava da ćete prvu milisekundu do vaše penzije da izračunate možda. Dakle, je vrlo neefikasan metod. Morate da smislite nešto bolje. Ono što je uočio Gene Vester je jednostavna stvar. Kaže ovo. Pogledajmo jednu struju kalama. I evo, ovo je trenutna vrednost struje kalama i ovo je vreme T. Ali ovo vreme T je takvo vreme da mi recimo perioda prekidanja izgleda ovako. Da je ovo T. Da je tako podešena skala da vam jedna perioda nešto malecko. Next to nothing. Okay? I kaže ovako. U nekom trenutku koji ću da zovem T0, meni je izlazna struja, a tu izlaznu struju ću da zovem teget bojom, vidjet ćete kasnije zašto, skočila se struje koja je bila i out 1 na struju i out 2. Šta mene zanima? Mene zanima kako je išao tranzijent. Kako sam prešao sa strujom, srednjom vrednošću struje, da ne, sa strujom kalom. Kako sam ja prešao sa i out 1 na i out 2? Meaning, da vam u ustaljenom stanju i L srednjem je jednako i out. Veliko slovo, zato što smatram konstantno. Dakle, ovde je out 2 konstantno, ovde je konstantno. A i L, kako je izgledalo i L? I L se vrtelo, dakle, to je bilo riplovito. I ovako je bilo riplovito. I ovde je bilo ustaljeno stanje i riplovala vam je struja oko ustaljenog stanja. Onda ide neki tranzijent i vi se nadate da će da se to ustali ovde negde. Ok? Šta je moj point? I1 minus I0, ovo ovde, je V in minus V out kroz F S L puta D. Koliko je ovo ovde, odavde do ovde? Pa isto toliko, V in minus V out sa F S L puta D. Dakle, ništa nisam promenio po pitanju V-ina, ništa protiv, nisam promenio oko V-auta, dakle, cilj mi je da se ne promeni, u ostalom, pogledajte, ne zavisi od izlazne struje, ok? Dakle, kad uđe ustaljeno stanje, isti će biti V-aut sa istim duty ratio. Držao sam isti duty ratio, sve isto, ništa se nije promenilo. Continuous conduction mode, recimo, meni će ta struja biti ovde i out 1, a ovde struja i out 2. Ja sam postavljam sebi pitanje kako sam ja preskočio s ove struje na ovu struju. Realna situacija je da imam ripple, realna situacija je da imam ripple. I sad kaže ovako, aha, dobro, i sad sam ja promenio struju, onda je krenulo to da ripluje, pa je išlo ovako, pa je bio nekakav tranzijent, pa se posle tog tranzijenta to ustavilo. Čekajte ovako, ripple bi trebalo, amplituda ripple da uvek bude ista. Ovde sad treba biti umjetnik, a postoji neki rad, mogu sam iz nekog rada, iz neke simulacije da vam prikažem kako to izgleda. Dakle, vi imate, očigledno, jednu low frequency komponent, dakle, to je ovo ovde, i jednu high frequency komponent, a to je ripple, ok? Šta sad je the best to do? The best je to get rid of high frequency component. Što bih ja imao posla sa ovom high frequency component, kad ja mogu da uzmem samo low frequency component? E sad, bi trebala neka boja koja neće da se uprlja skroz. Žao mi ovog flomastera. Dakle, šta je ideja? Neću da se bavim ripple. Hoću da izbacim ripple out of story. A izbacit ću ga tako što ću umjesto struje kalema da analiziram srednju vrednost struje kalema. Srednja vrednost struje kalema izgleda ovako, hop, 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 ovdje ništa nije bilo. Onda je išlo otprilike ovako, otprilike ovako, otprilike ovako, otprilike ovako, i ovde se manje više ustavljalo. E, tako, sad ću da obrišem sam ovaj flomaster da mi se ne bi ovako zaprljeno ostao za sledeće crveno pisanje, kada očekujem crveno pisanje. Excuse me što brišem flomaster sada, ali bolje sada nego nikada, jer ako zaboravim, zaboravio sam solid one. Vidite čime se ja bavim ovde? Brišem flomaster. Ostalo da mi ga fakultet kupio, vjerojatno bi ga bacio, ali pošto mi ga fakultet nije kupio, nego ja... Evo, okej. To je kad je ola evo. Dakle, evo, ako obrišemo ovo brisanje flomastera, ovo nećete vidjeti na MIT predavanjima, snimljenim na OpenCourseWare. E da, OpenCourseWare MIT je puni 4. aprila 20 godina, tako da možete da vidite na internetu, će da bude žurka tipa ovde. Anyhow, kako se radi ovo? Tako što ne analiziram ovo kolo as being switched by TS, nego ga analiziram low frequency characterized.
Ko je to smislio? Gene Ward Wester. Meni je veliko zadovoljstvo što ga ja lično znam, mnogo fin čovjek. 2000. godine sam ga upoznao u Galvoj u Irskoj, a to je bilo 12. maja 1972. kada je ova tema Low Frequency Characterization of Switched DC-DC Converters predata kao doktorat na California Institute of Technology. Ok, njegov mentor je bio Dave Middlebrook, o kome će još biti reč. E sad, ovo je Continuous Conduction Mode. Da li postoji taj usrednjeni model za Discontinuous Conduction Mode može? Kako je ovo kolo? Ovo kolo je izvesno nelinarno. Izvesno, iz aviona odmah vidite da je nelinarno kolo. Što je s ovim kolom ovde? Ovo kolo vam izgleda kao linarno kolo zato što imate idealni transformator. Međutim, u tom idealnom transformatoru imate duty ratio D od T. Taj D od T obično zavisi od događanja u samom kolu, pa to već postane nelinarno. Ali bez toga, iako je spolja dovedena promenljiva duty ratio, iako se menja, ovo kolo će zbog te promene da postane nelinarno i to je moja ideja da vam pokažem malo kasnije. Ok. Dakle, šta ja sada radim? Ja sada hoću da analiziram prelazne procese. Dakle, to je prva stvar. U continuous conduction modu, to je bitna restrikcija, ovaj discontinuous conduction mod neću da diram, za sad. To će da bude na energetskoj elektronici 2. Ista metodologija može da se primeni koja je ovde primenjena za discontinuous conduction mod. Nije primenjena, nego će biti primenjena. Dakle, ovo ide u energetsku 2. Čisto da vidite odmah da je u pitanju nelinarno kolo, pravolinijski, mora da se vrši linearizacija. Ovde je urađeno usrednjavanje, averaging. Ovde je urađeno usrednjavanje, na prvi pogled kolo je linearno i ono jeste linearno pod pretpostavkom da je duty ratio konstanta. Međutim, my point je da duty ratio menjam da mi to bude upravljačka promenljiva. A ako je to upravljačka promenljiva, ovo više nije linearno kolo, nego je nelinearno. I moj cilj je sada da ovo kolo izanaliziram, ne bih li kako mogao da dobijem model na koji način mi je struja kalena pri promeni izlazne struje sa manje na veću vrednost, evo je ovde, preskočila i ušla u ustaljeno stanje. Isto tako pitanje ću postaviti, a šta će se desiti ako vein promenim skokovito ili kako god? I šta će se desiti ako duty ratio promenim? Dakle, ja imam tri promenljive koje uskaču u celu priču, koje utiču na izlazni napor. To su duty ratio, V-in i E-out. I mene sad interesuje na koji način ja da modelujem ovo da bih isprojektovao sistem upravljanja koji je normalan, koji je stabilan, koji će relativno brzo da uđe u ustaljeno stanje. To je moj cilj. Ovo je dosta ozbiljna stvar, dosta su apstraktni koncepti, nije teško, ali je potrebno stepenište. Dakle, morate svaki stepenik da imate pre toga da biste se popeli do ovoga. Jer ako vam fali malo stepenika, onda nastane problem jer ne možete više da se penjete, ostanete tamo gde ste bili. Zato je bitno da svaka stepenica na kojoj gazite bude čvrsta, svaki stepenik da biste mogli da se penjete dalje. Dakle, šta izbacujem iz priče? Izbacujem model prvog reda, analiziram model drugog reda. Dakle, discontinuous conduction mod je solid gone. Dakle, ja neću njega da analiziram za energetsku 1, nego ću za energetsku 2 da ga prebacim. Dakle, to smo izbacili. Druga stvar, mene više neće interesovati buck konverter koji je komplikovan za analizu, jer sam kontinualizovao duty ratio i pritom sam napravio running average ili diskretni average, average na nivou jedne periode prekidanja, koji je odjednom postao kontinualna funkcija vremena. Dakle, koristim average model, ovo se zove circuit averaging, postoji još nešto što se zove state space averaging, što je Slobodan Ćuk izmislio nekih koliko? 5 godina posle Gina Westera počeo, pa negde 5-6 godina kasnije odbranio doktorat na tu temu. Dakle, u svakom slučaju, to ima neke svoje prednosti, ali to je energetska elektronika 2. Sad da se bavimo circuit averagingom, nalazimo se u 72. godini što se razvoja nauke tiče i nas sad interesuje kako se ovo modeluje sa tačke gledišta upravlja. Ok, to je to. Ovo hoću da dobijem, hoću da modelujem, sad mogu da opišem kako. Ok. Mislim da ne treba sada, pošto sam već dobrim delom obrisao tablu i izbacio sam ono što spada u energetsku elektroniku 2. Dakle, sad mogu da na toj tabli nastavim analizu kola. Ostalo je pitanje polako. Šta je mogu da uradim sa kolom koje je nelinearno? Najprve malo da pogledamo to kolo. D od T, transformator. D prim od T.
Mogu li ja nekako to kolo da... Mogu li ja nekako to kolo da pojednostavim? Mogu li ja to kolo malo da modifikujem? Pa, mogu. Ali, hajde da vidimo kako bi to izgledalo. Dakle, ja mogu da stavim ovde Vedins reke. Kad uradite SRP Teveričnik, ljudi koji su u energetskoj elektronici više nikad neće da vam pišu srednje vrednosti. Ja ću za početak da vam pišem srednje vrednosti. Jer vi iz kola već vidite da su srednje vrednosti, čim imate ovakav transformator sa prenosnim odnosom koji ima veze sa D od D. Onda ovako, kako izgleda, kako se može predstaviti ovaj idealni transformator? Dakle, ovaj idealni transformator može da se predstavi ovako. Kao jedan naponom kontrolisan naponski izvor, put D od T puta neki napon. D od T puta neki napon, to ćemo da vidimo šta je to. A onda ćemo da vidimo ovako, ovde ćemo da stavimo izvor koji ide na koju stranu, samo sekund da vidim na koju stranu, na ovu stranu. I to će biti D prim od T. Aha, D od T, dobro, D prim od T. To je prenosni odnos, ovde će da bude D prim od T. D od T, D prim od T. Moramo da napišemo koji su to naponi. Ovako, a ovde će da bude V in srednji. A ne, hteo sam samo da ne izvodim to, nego samo da stavim ovo. E sad šta je problem? Problem je D prim od T. Strujom kontrolisan strujni izvor. Koja struje? To je malo problem. I s druge strane, ovaj D od T je malo problem. Hajde da vidimo šta je to. Dakle, pazite ovako. Ovde imam neku struju koja je i S srednje. Ovde imam neku struju koja je na ovu stranu fizički i D srednje. Ja imam da je i S srednje plus i D srednje jednako i L srednje. Ok? Aha, dobro. Šta mi kaže karakteristika strujna idealnog transformatora? Kaže da je D prim, neću da pišem od T, jer neću da se mučim sa tim, kaže D prim puta struja, to je i S, plus i S srednje, D puta i D, D puta i D srednje, da je jednako nuli. E sad nije plus, nego je minus, samo da vidim koja ide sa minusom, dakle, ova je ovako, ova izlazi iz tačke, neka bude minus ovde. Samo polako da vidim, ne. Dakle, na istu tačku, baš. Ovde će da bude minus. Zašto će da bude minus, zašto sam gledao to sada? Zato što ide srednje pozitivno, i je srednje pozitivno. Zbunilo me je to što, u principu, kada pišete ovu jednačinu, usmerite sve struje tako da ili ulaze u tačku ili izlaze iz tačke. A sa dve pozitivne struje bude drugačija karakteristika momenta. Dakle, šta je poenta? Nisam planirao da ću da se upetljam u pričanje toga. Postoji jedna varijanta gde karakteristiku elementa definišete ovako, sa strujom I1, sa strujom I2, i postoji druga varijanta kad I2 okrenete na suprotnu stranu. Ja sam ovde koristio ovu prvu varijantu i onda zbog toga mi izgleda ovako karakteristika elementa. Dakle, možete da proverite i da pogledate na analognu elektronici kako je to predano. E sad, šta je meni ovde cilj? Mene ne interesuje zapravo mnogo nije srednje, nije da je srednje, nego mi interesuje da ja na neki način ovo pojednostavim ovu jednačinu. Da pojednostavim ovu jednačinu. E sad, kako ćemo to da pojednostavimo? Dakle, tu će da bude ta struja IL. Dakle, zbir te dve struje je IL, a D' IS srednje plus minus D i D srednje je jednako 0. Šta će mene ovde interesovati? Mene će interesovati IS srednje, ok? Dakle, mene interesuje IS srednje. Zašto? Zato što mi je IS srednje jednako IN. Dakle, to je ono što me zanima. Cilj mi je da eliminišem ID srednje. Dakle, šta je ID srednje? ID srednje je jednako IL srednje minus IS srednje. Dakle, imam da je D prim IS srednje. Pa onda ide minus D puta IL srednje. Pa onda ide plus D
d puta i s srednje jednako 0. I začudo dobijemo tačan rezultat. Znači d plus d prim puta i s srednje je jednako d puta i l srednje. D plus d prim je 1 uvek, prema tome i s srednje je jednako d i l srednje. Dobro, dobro, dobro. I sad pogledajte šta smo ovde dobili. Dobili smo da je ovo i s srednje d puta i l srednje. Dakle, ne više d prim, nego d, opet ja pišem prim, a pokazat ću vam i zašto, d puta i l srednje. Zašto sam spomenuo d prim? Možda će vas interesovati čisto teorijski koliko je i d srednje. I d srednje je i l srednje minus i s srednje, a to je d i l srednje. Što je jednako d prim i l srednje. Ok? Got the point, šta mi je palo, šta, u čemu je stvar. Dakle, možete da nađete i koliko je i d srednje. Međutim, to i d srednje me ne zanima. Druga stvar koju imam ovde, da transformišem kolo, jeste ovaj izvor deo t. Što kaže, vreme je 36, dobro smo. Doma ćemo tu da stignemo. Drugo je pitanje, sa čim se množi uvod deo t? Šta mi je cilj? Cilj mi je da izbegnem idealni transformator i da ga pretvorim u dva kontrolisane izvora. Ovo je strun kontrolisan strujni izvor. Ovo je naponom kontrolisan naponski izvor, međutim, koji je kontrolišući napon? E sad ćemo to da rešimo. Kako izgleda cela stvar? E, ovde imam prostora. Pošto imam prostora, a ne moram da se saginjem, ja ću da iskoristim ovaj prostor. Prvo što imam? Imam da mi je ovde plus minus vs srednje. Da mi je ovde plus minus vd srednje. To je inverzni napon. Dakle, imam vs srednje, plus vd srednje, da je jednako v. Takođe, šta znam? Znam da mi je, da mi je vs srednje, kroz d prim, jednako vd srednje kroz d. Nego del t, prenosni odnos. Dakle, ovo mi je iz naponske jednačine idealnog transformatora sa analogne elektronike. Ovo mi je Kirchhoffov zakon za napon. Šta je d? D vs srednje je jednako d prim vd srednje. Šta mene interesuje? Mene interesuje ovaj napon ovde. Taj napon ovde je vd srednje. Dakle, sad mi je cilj da eliminišem vs srednje. Dakle, vs srednje iz prve jednačine je jednako v in srednje, evo mi kuda srednje, mada ga smatram na jednoj periodi prekidanja uvek konstantnim. To sam rekao, kad jednom uradite averaging u energetskoj elektronici, you're gone. Dakle, nećete više nigde da pišete crtu, prepoznat ćete to odmah, razumet ćete o čemu je reč iz konteksta. Dakle, vs srednje je jednako v in srednje minus vd srednje. Aha. To znači da je d puta vs srednje, vs srednje, jednako d v in srednje minus d vd srednje, što je jednako d prim puta vd srednje. Aha, super. Što će reći da je d v in srednje jednako, pa pogledajte, d plus d prim puta vd srednje, odnosno da vam je vd srednje jednako d puta v in srednje. E sad vidite, ovaj anonimni transformator koji ima prenosni odnos d prim prima d, gde vam se ništa ne vidi, šta čekaj, šta se tu preslikava, ovom onom, zato što su tu zbrčkani naponi, imam Vs, Vd, oni se sabiraju do Vin, nije prikačeno na idealni naponski izvor, nije prikačeno na strujni izvor. Odjednom ovde postane D od T puta Vin srednje. I to je to. Aha, pazite to, pazite ovako. Ajde sad da ga napišemo kako treba. Dakle, ovde je isto D od T, D od T puta i L srednje od T, a ovde je d od t puta v in srednje od t. Ok, to je to. I pogledajte kako naše kolo od ove tačke A, evo je tačka A, ova tačka je C, ova tačka C, evo da ih označimo kao teoriju kola, i ovu tačku ćemo da označimo sa B, evo je tačka B, može da se predstavi. Super. Važi. Ima tu još jedna stvar. Ne, neću to ovde. Ovde ću. Dakle, vin srednje. Šta se vuče iz tog vin srednje? Evo ga ovde. Strun kontrolisani strujni izvor. Koliko vuče? D od T
puta i L srednje od T. Gde se to uliva? Uliva se ovde. A šta je to? To je D od T puta V in srednje od T. Ovde je kalemel, ovde je IL srednje, ovde je kondenzator C. On ima neko svoje IC srednje, ima svoj napon na kondenzatoru koji je ujedno i V out, ovde vam je I out srednje, i ovde je plus minus V out srednje. A, super. To je to. E sad još jedna sitna fora. Sitna fora kaže... Na šta utiče ako ja ovo D puta IL srednje otkačim odavde i prebacim ga na masu? Uticat će na struju kroz ovaj naponski izvor. Ovde dajete napon koliki jeste, del T puta V in od T, bez obzira da li se uliva struja neka ili ne. Teorijski, ovo je kao idealni naponski izvor. Drži napon D od T puta V in srednji od T, pa da li vučete 1000 ampera ili 10.000 ampera ili 1 mikroamper isto. Okay. To kaže teorija, to kaže matematika, Platonov svet ideje. A ovaj kaže uliva se nešto u naponski izvor. Što bi ga ulio tu? Neću da ga ulijem tu, ulijem ga u masu. A da li to nešto menja ovde? Pa ne menja ništa. Zato što strujni izvor, sad zatvaram, dakle struja i in, srednji koji je jednako i je srednji, ostaje isto. I ovde dobijem d od t puta i l srednje od t. Ok, to je to. I sad sam dobio jedno ekvivalentno kao. Vidite koliko gimnastike ima, možete zamisliti kako to izgleda za boost konvertor, za bug boost konvertor, a oni su teži. Ovaj konvertor je izabran kao najlakši. Dakle, šta je bila ideja? Ideja je bila da ovaj anonimni, bezlični, idealni transformator, koji ima prenosni odnos ovo prema onome, prepakujem na dva kontrolisane izvora. Zašto mi je to potrebno, vidjet ćete u daljem tekstu. I ja sam to sad prepakao u dva kontrolisane izvora. Ajde uradimo sledeću stvar. Sledeća stvar kaže, šta je, 41. Da uradim DC. DC kaže da je V in srednje jednako V in, dakle konstantno. Da je D od T jednako D. Da je IL srednje jednako velikom IA. Da je IC srednje jednako nuli. Da je I out srednje jednako velikom I out. Da je V out srednje jednako V out. Ok? I sad se događa u tom slučaju. U tom slučaju je ovako. Dakle, DC slučaj, a da, imaš nešto za DC slučaj. D po DT je jednako nuli. Što će reći DVL jednako, VL srednje jednako L, DIL srednje po DT jednako 0. Dakle, kalem je postao kratak spoj. Kondenzator je po analogiji postao otvorena vesa. Aha. I kako meni izgleda kolo u tom slučaju? Izgleda ovako. Od VIN srednje ostalo je VIN. Ovde imam strujni izvor D puta IL. Onda ovde imam naponski izvor D puta V in. Ovde imam IL koji ide kroz kratak spoj, jer je kalem postao kratak spoj za DC. Kondenzator je postao moj omiljeni element, otvorena veza. I out srednje je postalo I out. I ovde je plus minus V out. Je vam poznat od nekog? DC model bug konvertera koji sam izveo na početku. Dakle, za sada smo konzistentni. Dakle, za sada nema nikakvih problema. Aha. Šta je problem? Problem je što je D upravljačka promenljiva. Upravljačka promenljiva se množi sa promenljivom stanjem. Ovde se upravljačka promenljiva množi sa ulaznom promenljivom. Ovo, kad imate množenje, je nelinearan sistem. Međutim, srećna je okolnost što ovo množenje je takozvani soft nonlinearity. Njega možete da razvijete u redu. Nema diskontinuitete. To je kontinualna funkcija, dve promenljive, množe se. A kad imate prekidače, tu nema ništa da razvoje u redu. Oni su prekidne funkcije. Prema tome, ovaj soft non-linearity možemo da razvijemo u redu. I sledeći korak je da izvršimo nešto što se zove perturbation and linearization. Dakle, prvo smo uradili averaging. Ovaj model ovde je rezultat averaginga. Odnosno, usrednjavanje u vremenu. To je averaging over TS. Sledeći korak je da uradimo linearizaciju. Zašto? Kao što znate, ni linearne sisteme automatskog upravljanja ne znate da projektujete.
A možete zamisliti kako tek ne znate nelinearne. Dakle, ajde da svedemo na linearni i da svedemo na neku kockicu sa nekog drugog predmeta gde se projektuju regulatori linearnih sistema. I da bismo to uradili, nećemo više da pretpostavimo ovo. Nego ćemo da kažemo prvo šta su nam ulazne promenljive. V in i I out. Dakle, V in srednje je jednako, I out srednje je jednako. Imamo upravljačku promenljivu koja je takođe ulazna promenljiva. Dakle, D je jednako. Ovo su sve funkcije vremena. Dakle, sve funkcije vremena. Znači, kada napišem to da su funkcije vremena, neću puno da zadržim ekstra. Od T, od T, od T. Onda imamo moje promenljive stanje. Moje promenljive stanje su I L od T, srednji, D je jednako, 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 i D je V C srednji od T jednako. Odnosno, V out srednje od T je isto što I VC srednje od T, što je jednako. To ćemo posle napišemo. Ovo je kao izlazna promenljiva. Možete još da uzmete još jednu izlaznu promenljivu sistema, I in srednje od T, D je jednako, I S srednje od T, što je jednako. Ok, znači. V in srednje od T, njega ja pretpostavljam, sastojaće se iz jednosmerne komponente V in plus perturbacija, koja zavisi od vremena. A ona je V in hat od T. To V in hat od T vam je ono što ste na prethodnim elektronikama označavali kao V in od T. To je nešto kao mali signal. Zašto se to drugačije obeležava? Prvo, zato što ovo označavanje malim signalom nije baš mnogo zgodno u opštem slučaju, jer kad imate V1 kao trenutnu vrednost, to izgleda ovako, a IC komponenta izgleda ovako. Dakle, sa malom jedinicom. Dakle, u tom slučaju mala slova i velika slova ne rade posao. S druge strane, ovdje imate dve komponente, neizmenične komponente. Imate ripple, koji smo averagingom izbacili napolje, a ovo je head quantity, odnosi se na variaciju u srednje vrednosti u odnosu na ravnotežno stanje. I out će da se sastoji od I out, što je konstanta, mirna radna tačka, plus I out head od T. D će da ima jednosmernu komponentu D plus D hat od T. Odmah ćemo da postavimo pitanje koliko je D prim od T, to ću da napišem. I L od T će da ima I L jednosmernu komponentu plus I L hat od T. Onda VC će da ima VC plus VC hat od T. V out je isto što I VC, dakle to će biti VC plus VC hat od T, što je jednako jednosmerna komponenta D out plus V out hat od T. I IN je IS srednje od T, a to vam je D puta IL od T, znači to je D od T puta IL od T, što je jednako, uzmete pa ih pomnožite. To će biti D plus D hat od T puta IL plus IL hat od T. I upravo u ovoj poslednjoj načini će naša priča da počne. Dakle, mi ćemo to malko doterati i ovo ovde, ovaj kontrolisan izvor koji isto tako izgleda ćemo doterati na sledećem času. Na ovom času ću vam ispričati samo još jedno. Koliko je D primo T? To je 1 minus D od T. Što je jednako 1 minus. Šta je D od T? D plus D hat od T. Što je jednako? Što je jednako? 1 minus d minus d hat od t, što je jednako d prim minus d hat od t. Dakle, pogledajte, neizmenična komponenta d prima je suprotnog znaka od d. Zašto? Zato što se sabiraju do konstantne vrednosti. To je to. Dakle, to je to. Dakle, d prim hat od t je jednako minus d hat od t. To je to. I ovdje ćemo da počnemo sa linearizacijom na sledećem času. Ovo je bio prilično ljut čas metodološki. Dakle, puno toga treba, puno godina treba da uđete u štos da razumete ovo od početka do kraja. Puno puta morate da vidite to na osciloskopu, da vam prođe kroz ruke. I ono što ja mislim da je Gene Wester te 72. godine napravio genijalnu stvar. A to je taj njegov doktorat i to je circuit averaging. Toliko, malo sam probio termin po običaju, ali ništa strašno. Stop.